Anais Nin. Ne vidimo stvari kakve one jesu, već onakve kakvi smo mi. Mrzim muškarce koji se plaše ženske snage. Uloga pisca nije da kaže ono što svi možemo reći, već ono što nismo sposobni reći. Ljudi koji iskreno žive nemaju straha od smrti. Tajna sreće je izveštiti se u patnji. Ne možeš spasiti ljude, možeš ih samo voleti. Verujem da ljudi pišu da bi stvorili svet u kojem mogu živeti. Snovi su neophodni za život. Starost te ne čuva od ljubavi, ali te ljubav do nekih granica čuva od starenja. Kreativnost koja ne može da se izrazi prelazi u ludilo. Nikad nismo zarobljeni ako to sami ne izaberemo. Znak velike nesigurnosti je neprijateljstvo prema nepoznatom. Postoji savršenost u svemu što nije moguće posjedovati. Lako je voleti i postoji mnogo načina da se voli. Ako osoba vidi samo divove, onda i dalje gleda očima deteta. Život se skuplja ili širi, shodno nečijoj hrabrosti. Ne dozvoli da ti jedan oblak uništi čitavo nebo. Muzika spaja delove tela u celinu. Bajke su nas otrovale. Šta je drugu ljubav do prihvatanja drugog, šta god da je on?